Da udaraš, oni ne smiju tebe. Oni ne smiju tebe da udaraju, ti njih smeš. Znaš, ti da ih šutiraš i sve. Smijete da vodiš i bicikl da imamo jedan. Znaš. Pa naravno da ćemo da spustimo, da ostaje nam igrači. Pitajte, vidite njih dvojicu, njih dvojicu su ono glavni. Kako nije nas bilo dovoljno? A bilo pet rezervi i pet ali kaže da ti ne, nema dovoljno igrača, možete da igrate ako pitate. Čekaj, ja njih mogu da udaram. Da. Free for all. Što ja htio da budem skrivalica? Očko, tek sad je skonto što sam govorila sve ovo vreme. Sve kao počne leba ljude. Petre, ti si gol, ma ne smiješ dalje od toga. Očko! Očko, pazi! Očko, beži! Za gvas! Okej, okay, dobro, hvala što mene gađate. To je bilo buda semafor. Otko, odlična skrivalica. Zdaj nisi vidio kako vatrino navijala, brate, iza tebe. Zdaj nisi vidio kako vatrino navijala. Kako su se razvalio, nisam se. Da, njegov je drugo zanimljivo. Ja mislim da je tipa 140-80. Sad je 150. Ovi 150, oni 80. Mislim, ono što pucaju ovdje golove 150. Ne. Ah. 160.
150-100! Može, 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 može! Izdrži, Vadiću! Očko, ubijem od matira, radi, pustiš da ti uzmu.